Spas je potražio kod njih i to ovim rečima. Miljana Kulić tokom čitavog dana je bila u sukobu sa Nenadom Macanovićem bebicom. Ipak u jednom trenutku je prevršila svaku meru te je odluka produkcije bila da je diskvalifikuje. Budući da je veliki šef poslao pismo kojim je obavestio sve takmičare da je Miljana Kulić zvanično diskvalifikovana i da će prema ugovoru snositi najstrože sankcije i posledice, kamera je usnimila da se bebica nalazi u beloj kući i da je narodskim rečnikom rečeno čitav. No tokom sukobe je imao poruku za produkciju. Dok je spavao, Miljana mu je prišla, gađala ga šoljom, ali nakon što je ustao iz kreveta, krenula da ga šiba i udara bubicom. Macanoviću je dozlogrdilo te pozvao obezbeđenje koje je letelo u belu kuću, preciznije spavaću sobu i sprečilo produbljivanje pomenutog sukoba. Bebica se onda direktno obratio produkciji. Izvedite budalu napolje. Još uđe sam rekao da je ovo njen kraj. Samo traži razlog da izađe. Molim vas, izvedite napolje. Apelovao je Nenad što je produkcije poslušao.